razloga sledite, a i ono drugo je snimano, tako. Govorili smo o Hristovoj nevesti i samo ukratko ću reći da smo govorili o tome da je završetak svega onoga što Bog sa svojom crkvom u ovoj zemlji radi, da će biti, završetak će biti svadba u nebu. Gospod Isus Hristos, Sin Božiji, će imati svadbu sa svojom crkvom, nevestom. To će verovatno biti najlepša i najbolja svadba koja je ikad bila održana i koja će se ikad dogoditi. I opisali smo malo kakva je nevesta, opisali smo taj intimnost tog odnosa koji u braku postoji, treba da postoji. Spominjali smo period u našim životima kad možda ne živimo u takvoj intimnosti, već se udaljimo od Boga i kad nas Bog blagoslovi, od blagoslova napravimo malo idole i blagoslov nam znači nekad više od onoga koji nam daje blagoslove. Danas smo govorili o tome kakva je nevesta, kako prepoznati hrišćane koji su stvarno Hristova nevesta. I čujte, kad govorimo o tome, nemojte me pogrešno razumjeti, neko može da kaže onda ima dve klase hrišćana, jer ima oni koji su prva klasa i druga klasa. Ja neću to da kažem, ali hoću da kažem ovo ono što i pismo kaže i što ja mislim da mi svi znamo da može biti tako da čovek stigne u nebo, ali da u stvari usput ne upozna onoga sa kojim je živeo cijelo vreme. Nažalost, istina tako i sa brakom. Čovjek može biti u braku 30-40 godina i na kraju se upita pa s kim sam ja to živeo ili živela. I u današnje vreme sve više i više, nažalost, brakova raspada među hrišćanima. I to ne oni koji su bili u braku 3-4 godine, pa aj sad ne može dalje. Oni koji su živeli zajedno po 30-40 godina. I kad čovjek razmišlja o tome, onda misle, pa dobro, zašto se rastaju posle svih tih godina? Pa najverovatnije zato što odnos nikad nije imao neku dubinu koja ih je mogla držati zajedno zauvek. I mi hrišćani nekako mislimo samo zato što smo hrišćani, obraćeni, verujemo u Boga da je brak zagarantovan, to nema problema. Međutim, nažalost, nije ni to sigurno. Isto tako život sa Gospodom može da bude takva vrsta života, da idemo celog života i da na kraju, kad dođemo u nebo, mislim, Bože moj, pa to ti, s kim sam ja to živao. Neću da idem u detalje oko toga i onda smo govorili o tome da nevesta postoji svuda, da nevesta nije ograničena na jednu grupu, na jednu denominaciju, na jedan pokret ili nešto, već da postoji najverovatnije svuda u svim crkvama. Ime jedne crkve nije garancija da je crkva tog tipa, da ima tu vrstu odnosa sa Gospodom, jer se radi pre svega o osobama, o individuama. I Bog je Bog koji ne pravi one, kako se to kaže sad, kolektivne ugovore sa nekim. Bog pravi ugovore samo sa jednom osobom. I zbog toga je veoma važno da svako od nas zna da nam je taj odnos moguć bez obzira gde smo. I zato ja verujem da postoje nevesta tih hrišćana u svim krugovima, svuda u svim crkvama. I ono što je interesantno u tome, to je da se ti ljudi kad se sretnu prepoznaju jedan drugog, ne prema nekoj zajedničkoj teologiji, već prepoznaju jedan drugog prema srcu. I to je ono što Bog hoće. Bog poznaje nas isto prema našem srcu i hoće da se mi prema tome poznajemo. I onda smo rekli da nevestu zna institucija i neispravne vođe, lažne vođe znaju da drže nevestu zarobljenom, da je privežu u sebe, u svoje ime, u svoju službu i tako dalje, i tako dalje. Ja hoću samo još jednom radi, da ne bude nikakvog nerazumevanja, hoću da kažem da postoji razlika između toga da ti neko ne dozvoljava da se družiš s nekim drugim i da nije možda dobro biti prečkaralo, razumete me? Zato što za svaki dubok odnos je potrebno vreme investirati u njega i onda normalno da treba biti u nekom krugu gde možeš vreme investirati da bi imao tu vrstu odnosa. Tako da neki ljudi ovo kad će, znate, sve u ovoj knjizi možete pogrešno upotrebiti, je li tako?
I ja se nekad divim ljudima kad kažu, ej, to si ti rekao, on je propoved, ja to nikad nisam rekao. Ja se jedan brat se došao, kaže, ti si rekao da je Bog šizofreničan. Rekao, brate dragi, ja znam da sam jedino rekao ovoj propovedi da Bog nije to, kako si ti čuo da sam ja rekao da on jeste, to ne znam. I sad, okej. I pošto je ta nevesta svuda i ja verujem celim mojim srcem da će u istoriji, u okviru ove ljudske istorije, na zemlji ovoj, u ovom svetu jednog dana, ta nevesta Hristova biti manifestovana u punini onoga kako je Bog opisuje u Bibliji. Dovoljno je samo čitati Efesima poslanicu i vidjeti kako je Bog opisuje. Dovoljno je samo jedan stih u Efesima poslanici, 3. glava 10. stih gde kaže: a Gospod sad, Bog sad hoće po svojoj crkvi da manifestuje svoju mnogostranu mudrost glavarima po glavarima ovoga sveta i po glavarima u nebeskim prostorima. Znači, Bog teži i čezne za tim da crkvu dovede do jednog takvog stanja da svet kad pogleda crkvu može reći stvarno postoji Bog. Jer ovakav narod mora da bude drugačiji i jeste drugačiji. I kad čitate Esterinu knjigu, onda vidite da Haman, onaj neprijatelj jevrejskog naroda, kaže kralju, tamo kaže, među nama postoji jedan narod koji živi sasvim po drugačijim zakonima nego mi, skroz su drugačiji narod. I to nisu bili drugačiji u načinu oblačenja, već drugačiji u onom unutrašnjem kvalitetu. Tako? Jedno, na primjer, od kvaliteta koga ovaj svet želi da vidi s crkvom, to da se hrišćani ne ogovaraju. Da ne lažu, da pomažu komšijama više nego oni koji nisu hrišćani. To sve jednostavne istine o unutrašnjoj kvaliteti koja zadivljuje ovaj svet, kad svet to vidi na jedan ispravan način. Tome se radi, što se tiče neveste Hristova. I ako je ta nevesta danas zarobljena raznim stvarima, Bog hoće da je oslobodi onda. I Bog to radi na razne načine. Svaki od nas i ja večeras želim da podelim s vama i verovatno će potrajati malo, neću da žurim. Želim da podelim s vama nekoliko misli o vrstama službi koje Bog upotrebljava da bi tu nevestu priveo svom ženi. Sjetite se apostola Jovana, koji je rekao, on i Isus su paralelno jedno vreme radili. Sjećate se, Isus je živeo i Jovan je živeo isto vremena. I Jovan je bio starozavetni prorok koji je prodrmao izraelski narod više nego i jedan drugi prorok. I to probuđenje koje je Jovan, za koga je Bog Jovan upotrebio, je bilo ogromno probuđenje. Kaže da se par miliona ljudi krstilo za neki 6-7 meseci njegove službe. Mislim, to nije bilo negdje u nekom čošku tamo u Šumadiji, u nekom lugu, već cela zemlja je znala da je Jovan Krstitelj stvarno toliko bio pomazan od Boga da su ljudi mislili da je on bio Mesija. Čak i on, ja verujem, bio kušan da poveruje da je bio Mesija, jer piše da je tek pri kraju svog života rekao, nisam ja taj za koga mislite da jesam već. I znate šta je najveća potreba svih nas, da ne bi upali u mesijanski trap, u jendek mesijanski. Da ne pomislimo da smo Mesije. Da ne bi upao u tu zabludu, pre svega moraš znati šta nisi. Ne pre svega šta jesi. Već pre svega moraš znati šta nisi. Jer ako čovjek zna šta nije, onda će mu biti lakše da zna i šta jeste. Tako? Ja znam da nisam pastor i zato neću nikad prihvatiti pastorsku službu. Upravo da mi Radon kaže, ja brate, stojim u crkvu 18.000 evra plus bonus, sve živo, nespečno. Ne znam da ima manje, ima 15 ili tako nešto. I ja ne bi to prihvatio da mi ne znam ko ponudi, ne znam koja crkva, zato što znam da ja to nisam. I ja kažem, kažeš kod crkvi kojoj sam ja pastor. Malo sam se promenio od onda. Ok. I želim s vama to podeliti. Stvarno, nadam se da će vam biti na blagoslov. I ako
da se nekako malo ogradim. Usudio bi se reći da je ovo naučavanje, ova propoved je u preventivne svrhe. Nije povod da kritikuješ vođu i da kaže aha, on nije onakav kakav je opisao njega, kakav bi trebao da bude i zato ne valja. Ovo nije propoved da bi dobio povod za tako nešto. Ovo je jednostavno naučavanje da bi prepoznao ono što je od Boga i što nije i da ne moraš da budeš zbunjen. Jer ja sećam mnogo puta kad sam bio novi hrišćanin i kad sam video stariju braću koji su bile vođe i dobri propovednici i odjednom vidiš njegove mane i misliš, jao Bože, pa kako on može tako? I onda se sablazniš i odbaciš celog čoveka i sve, dok Bog to ne radi. Kad bi Bog to radio, onda u Bibliji ne bi postalo možda jedan, dvojica koji bi ostali do kraja i zvali se vođama, drugi ne bi bili tamo. Ok, ajde se pomolimo zajedno i onda idemo dalje. Gospode, zahvaljujemo ti za tvoju reč, zahvaljujemo ti za tvoju želju i za tvoju sposobnost da Sinu tvom Isusu Hristu jednog dana daš nevestu. Oče, ti čezneš više nego iko drugi da crkva tvoja bude ono što si sa njom zamislio od početka. Da bude jedan narod koji ljubi tebe, koji voli i ljubi svog kralja, stvoritelja i svog Boga i da bude kao žena koja je stvarno predana u bračnom odnosu svom Bogu. Hvala ti za to i ja te molim da nam otvoriš oči naših srca, da čujemo reč i da nam stvarno znači nešto, da nas ti, Duše Sveti, poučiš tvojom reči. Hvala ti za to. U Isusovo ime. Amen. Ok, ja ću govoriti o jednoj vrsti ljudi o kojoj se retko kad govori u Bibliji i Biblija ih ne spomini na puno mesta, ali spomini negdje. I oni se zovu evnuse, tako? Ili uškopljenici. Sama titula je super, tako? Vi znate sad. Ok. I pre nego krenemo da govorimo o njima, dozvolite ovako da kažem. Da se tiče našeg duhovnog rasta i sazrevanja kao osoba i crkve, postoje dva aspekta našeg sazrevanja. Jedan je da svako od nas ima odgovornost pred Bogom da prepoznaje Božji, da prepoznaje Isusov glas. Svako od nas ima odgovornost da ne bude celo svog života zavisan bilo o pastoru ili nekom drugom proroku ili bilo kome da bi prepoznao Božji glas. U Jovanovom evanđelju 10. glava 4. stih Isus kaže: ja kad izlazim, moje ovce idu za mnom i moje ovce čuju moj glas i prepoznaju ga. Sad čujte me. Ima moment u našem životu, Duh Sveti nam je dan da bismo mogli živeti sa Bogom. Duh Sveti nas je nanovo rodio i Duh Sveti je taj koji prepoznaje Isusov glas. I sad čujte, Duh Sveti živi u nama koji smo još uvek zemaljski ljudi, imamo način razmišljanja, imamo način osjećanja, imamo način reagovanja i sve ostalo. I usred tog džumbusa koga ja predstavljam i ti, živi Duh Sveti koji stavlja stvari na svoje mesto, i emotivne, i način razmišljanja i ostalo, da bi, kad stavi stvari na svoje mesto sve više i više, da bi nam sve lakše i lakše bilo da prepoznamo koji je glas od Boga, a koji glas nije od Boga. I se čujte, ne postoji ništa što je normalnije nego da Božije dete prepozna glas svoga nebeskog Oca. Ovo malo dete, ovaj mali slatki Filip, može nas 50 doći oko njega i reći: sine, on će gledat verovatno i kad je samo 6 meseci, a kad dođe tata i kaže sine, onda će se razbezeknuti ili razkreveljiti duši. Zato što postoji nešto u melodiji glasa očevog koga dete prepozna. I se čujte, normalno je za nas koji verujemo u Gospoda Isusa
zbog činjenice da Duh Sveti u nama živi, da prepoznamo glas našeg Gospoda i našeg pastira. Sjećite me, ovo zvuči tako malo, ovo je baš lepo, bebe i ne znam šta. Ovo je toliko važno. Ja znam da sam bio u crkvama, bio sam u situacijama kad se Isus slavio, Isus se propovedao, ljudi ustajali, isceljeni i odjednom u mene kaže glas, to je sve fake, to nije od Boga ni jedan moment od toga. I sad ko će se usuditi reći da to nije od Boga, kad taj koji je onda propovedao ide i kaže Haleluja, Isuse Gospod, haleluja, i odlazi jednom koji je bolestan bio, pod znacima navoda, i ovaj ozdravi. I u meni jedan tihi glas kaže, to je lažni prorok. Ja sam Gospod, on radi. 3000 ljudi plaču, ja plačem, ne znate, ono kad normalno da plačeš kad vidiš da izađe ja sad nemojte me pogrešno, vas izašao njih ne znam koliko i bacilo cigarete i izgazili, ja plačem brez, mislim, tračenje novca, i ono, dotakne tvog zemaljskog čoveka koji se sastoji od misli, osjećaja i tako dalje, i nešto u tebi tamo unutra, jedan tihi glas. Taj glas nikad ne dođe ovde prvo, uvek tu. Zato mi koji imamo, čujemo bar da odzvanja. I čujte me, ja sećam baš u tom specifičnom slučaju, kad smo bili žene i ja, kad smo to gledali, sve videli. I kad je se sve završilo, ja kažem njoj, čuj, ovde nešto. Ona kaže i meni isto. Mene je samo preseklo nešto u stomaku. Posle par godina smo bili u toj crkvi, ja sam svojim očima video da je bio lažni prorok i na kraju su ga raskrinkali i pokazali što je bio. Da, a nije, njega nisam. I razumite me, ono zbog čega nam to govorim, pazite, ja ne govorim o nekom duhu skepticizma. Ono kad iš u crkvi da vidimo šta je ovo. Ne može, ne govorimo o tome, ne govorimo o znanju u glavi, ne govorimo o osjećajima koji se pojave isto tako brzo kad osjetiš miris ćevapčića, onog dobrog, jer tako. Govorimo o prebivanju Duha Svetoga u nama koji zna da reaguje na Božji glas i zna da reaguje na glas koji nije od našeg pastira. O tome govorim. Ja da sam slušao taj glas u nekim situacijama mog života, ne bi mi se dogodilo ono što mi se dogodilo. Ok, znači postoji jedna lična odgovornost u tome. Drugi aspekt ovoga je sazrevanja je da je Bog dao crkvi službe. U Efesima poslanici 4. glava 7. do 11. stiha kaže dao je jedne za apostola, jedne za proroke, jedne za učitelje, jedne za pastire, jedne za evanđeliste, šta? Da pripreme svete za službu. I da ih pripreme ne samo da idu da trče po ulicama sa traktatima, nego da ih pripreme u svakom smislu. Amin. Da ih pripreme da su zreli. I evo šta je svrha celog tog sazrevanja. U Kološanima poslanici, Kološanima poslanica, 1. glava, 27. i 28. stih, i evo ovdje apostol Pavle sumira i opisuje svrhu cele njegove službe. I kaže ovako, njega mi navešćujemo, opominjući svakog čoveka i poučavajući svakog čoveka u svoj mudrosti, da učinimo zrelim svakog čoveka u Hristu. Zato se i trudim i borim prema njegovoj delotvornosti koja snažno očituje svoju silu u nas. Taj čovjek jednog brata koji je rekao ovako, ima pastora i vođe koji stave ovako ruku i kažu svim svojim članovima ili šta je dotle možeš rasti, ali dalje ne. I sad, verovatno smo svi svesni toga da zadatak jednog vođe, jednog od ovih službi, nije da napravi od njega kopiju od sebe, nego da pomogne originalu koji je Bog stavio njega da dođe srok napred.
Sad vidite, ja kad uđem u jednu crkvu, gde ono svi mole u jezicima istim tonom i ono svi, znaš, ono ko mali pačići svi. Onda mislim, dobro Bože, šta je ovo? Su oni svi ispali iz inkubatora ili svi mole? Ko što je rekao jedan kad je došao jednom u crkvu jedno, i on prvi put u crkvu došao i vidi jedan ide sa Biblijom, ovako izlazi jedan od tih perešina i ide ovako. Ja vidim, interesantna crkva. Posle jednog minuta izlazi jedan drugi tamo iz kancelarije i on... Ovo je stvarno interesantno. Kad je treći izašao i to uradio, onda je već rekao, ljudi, ovo nešto, šta je ovo? I na kraju izlazi ko? Pastor izlazi. I pastoru milina da njega kopiraju, znaš. Šta ćeš pastora kopirati? Bog da je hteo da ima kopiju, on bi napravio, on bi klonirao Pavla i bilo bi 100.000 Pavla i gotovo. Znaš si crkvu za 100.000 razlovana, Ok, braćo, sad se čujte. Znači, cijela svrha je da službe, moja odgovornost je da upoznam ovu reč, da se družim s Bogom, ali službe imaju odgovornost da pomognu originalu, da sazri do te mere da Gospod kaže, sad je onaj koga sam ja ovo želeo da imam. I sad vidite, od čega se ta zrelost još sastoji. Ezekijel, 44. glava. 44. glava i ovako kaže Gospod u 15. stihu. Prvo kaže ovako u 10. stihu. A Leviti koji su se udaljili od mene, kad je ono Izrael odlutao od mene za svojim kumirima, snosit će svoje bezakonje. Služit će u svetištu samo kao stražari na vratima doma i kao posluga domu. Ali pred moje lice neće moći da dođu. Kako to pod tim Levitima. No koji su to? Koja je to vrsta vođe? To su vođe koje se prilagođavaju trendovima ovog sveta. A brak više nije između muškarca i žene, daj, Bog je ljubav, daj da propovedamo. Sve što se ljubi, to je od Boga. Sad će početi mačke na kraju crkve venčavati, vidite? Pa i ja se krstiću, pa kao. I sad čujte me, za ove Levite, koji su... Molim da me čujete šta ću reći. Ova promena kod ovih Levita nije bila nikakva dramatična promena koja se odjednom videla. Ta promena uvek počne unutra. Polako počinju da se odlepljuju od ovoga, od ove reči. I pošto imaju straha od ljudi više nego straha Gospodnjega, i pošto im je više stalo do njihove reputacije nego do Božje reputacije, onda se prilagođavaju onome što znaju da ljudi od njih očekuju. I propovedaju evanđelje koje je čačka ušla i češa ušla. I sad kaže Gospod, ima jedna druga grupa Levita, koji su mi po volji u 15. stihu svedla. Sveštenici Leviti, potomci Sadokovi, koji su mi verno služili u mojem svetištu, kad su ono sinovi Izraeli odlutali od mene, oni smeju pristupiti meni da mi služe, služit će predavno, prinoseći mi pretelinu i krv, reče Jahve Gospod. Sad vidite šta je jedan od zadataka tih Levita, tih vođa bio. 23. stih i onda ćemo ići na ove enuke. 23. stih kaže ovako. Neka mi ovakve vođe, ovi Leviti, neka mi narod uče razlikovati sveto od nesvetoga, lučiti nečisto od čistoga. Evo, jednog od apsolutno glavnih zadataka vođa. Da nauči svaku osobu, da podučava svaku osobu da može da razluči između svetog i nesvetog i da razluči između čistog i nečistog. Sad neko misli, dobro, ajde, šta je to sad?
kako čisto i nečisto. Mi znamo da je svinjetina nečista, bar prema braći subatarima, jel? A meni se baš ne čini da je nečista, zavisi ko je peče i kako, okej, ne radi se o to. Kako razlikovati sveto od običnog, na engleskom kaže holy and profane. Ono što je stvarno sveto i mogli bi reći drugim rečima, da razlikuju kad je Duh Sveti, kad nešto radi i kad samo duševne sile ljudske rade nešto. Sad me čujte, jedan tekst. Kad je naš brat Mojsije trebao da progovori steni drugi put, da voda ističe, šta mu je Gospod rekao? Prvi put mu je rekao, šta uzmi štap i udari u steni. I voda je izašla. I sad dolazi opet kriza i Mojsije kaže, Gospod, opet treba vode i Gospod kaže, dobro Mojsije, stena. Mojsije kaže u sebi, znam Gospod, nema problema, znam, sve znam. To smo mi već jednom uradili. I Gospod kaže, dobro Mojsije, idi steni i progovorio i voda će procuriti. I šta je Mojsije uradio? Mojsije udario opet. I, je li zašla voda? Na tone. Ljudi, celo Kaspijsko jezero je zašlo iz teme. I narod, jaj, koji vođa! Haleluja za Mojsija, slava Bogu! I Mojsije to je verovatno uradio dosta spektakularno još, uzeo onaj štap i ono karizmatski malo, pam! Hoćete mi da vam damo vode? I narod oduševljen, blagoslov teče. Niko od naroda nije mu na pamet palo da stavi znak pitanja nad Mojsijevo delovanje. Da budem iskren, većina nas koji smo ovdje, verovatno ne bi ništa sami rekli. Kako da kažeš da nije u redu kad je toliki blagoslov, ljudi moji? Svi zadovoljni, svi blagoslovljeni, Mojsije bađa i dolazi Gospod i kaže, Mojsije, nećeš ući u zemlju opet. Mojsije kaže, Gospod, šta je? Kako sam? Nisam uradio sve što si rekao. Ne, nisi uradio sve. I ne šta kaže pismo? Pismo kaže, Arone i Mojsije nećete ući u zemlju obećanu zato što me niste držali svetim u očima naroda. Gde je bila nesveta? Evo gde je bila nesveta. Spektakularnost njegovog ponašanja je privukla svu pažnju sa Boga na njega samog. I ljudi umjesto da su rekli Bog je velik, ljudi su rekli Mojsije je fantastičan. Sad o tome pričamo braći. Neko šta kaže da će u zadnje vreme, da će Antihrist praviti čudesa i da će zavarati, ako je moguće, čak i odabran. I ako mi kao vođe učimo narod da je Bog spektakularan pre svega, onda će mnogi biti zavarani. Zato što Duh Sveti može u sve čudesa da ti šapne i da ti kaže ovo nije od mene. I ti kaže, Gospode, kako ja sad smijem reći, ja novi hrišćanin, ja ono vidi ovde ustaju, ovi ne znam šta, i onda kaže, neko je, da ja sad da su se, ja sam nisam osudio kad sam gledao ono reći, da to nije od Boga. Kako ja da kažem, Bože moj, ja mlad hrišćanin bio, a nešto me presteklo. I šta me presteklo? Presteklo me glas Duha Svetoga. I Bog kaže, kakve vođe hoće? Hoću vođe koje poučavaju moj narod da razlikuju između svetog i običnog, iako obično zna da liči na sveto. Kad što liči, toga ne čini svetim. Ono što sveto čini svetim jeste da je sveto rođeno od Duha koji je svet. I sve što liči na sveto nije rođeno od svetog Duha, nije sveto. Ja se sjećam pre 30 godine ili malo manje od 30, ja sam mislio da je svetost i jačina moje službe bilo u tome što sam se derao stalno. I sad čujete i sami da ponovo verujem u to, je tako? Ne verujem, ni malo. Stvarno sam mislio.
Ja sam mislio da što sam više lupo po trpezama ili po ovim propovedonicama i prevrto i ti ne znam šta. Ja sam se morao izvinjavati nekim crkvama ovdje ove 75-20 godine zbog mog ponašanja. Sjećam se gde je u jednom crkvi kad se ušao i malo se ne sam rekao, ajde spavame sad, sedite kao i ono bio mi je glas pun ljubavi. Ajde sad sedite! Ja je dobro rekao, šta si ti krenuli sa moj narod? Šta misliš da si ti nešto samo zato što se toliko dereš? I sjećam se kad sam trebao prvi put posle nekoliko godina u tu crkvu doći opet. Baš nije bilo zgodno. I kad sam stao za propovedonicu sa koja sam lupao Biblijom i svašta vriskao i vrištao, sam rekao, braćo i sestre, pre nego išta drugo kaže. Prvo da vas molim za oproštenje za moje ponašanje zadnji puta kad sam bio. I onda mi je posle službenik Parla, što je kaže, Stojane, da to nisi uradio. Pola reči ne da čuli šta si rekao. Pa, ovo nije mala stvar. Kada Biblija kaže da će učitelji biti duplo strožije suđene svih drugih. Zato ja sebe ni ne zovem učitelj. Ok, ajmo sad da vidimo ovdje skupljenike ili enuhe. Ko su ovi ljudi i kakvi su? Ne postoji samo malo u Božoj reči o njima rečeno. Idemo na prvu. Idemo ovako. U Matejevo evanđelje 19. glava i tamo ima taj poznati tekst i u ovom prevodu se ne spominje ni reč uškupljenik, ni enuk, već neka druga reč, ali o njima se radi. Isus govori o braku i učenici kad su čuli da kakav je brak i da se ne može rastavljati, onda oni kažu ono normalno, ljudski je petalo, onda se ne vredi ni ženiti. Sada mu rekoš učenici 10. stih 19. glava, ako je tako između muža i žena, onda je bolje ne ženiti. Ne shvaćaju to svi, odgovori Isus, nego samo oni kojima je dan. I sad čujte čemu govori. Ima ljudi koji su od rođenja nesposobni za ženitbu ili uškopljenici su. Enusi. Ima takvi koji su ljudi učinili nesposobnima, a ima i takvi koji se odriču ili postaju, ovdje piše odriču se ženite, u stvari kaže postaju enusi radi kraljevstva nebeskoga. I onda kaže Isus, ko može ovo da razume i da shvati, neka shvati. I niko ovdje ne shvata i ja ne shvatim, ok? Mislim da pre nekoliko godina mi je nešto stignulo ovdje i sad ne čujem se ovako. Ima ljudi koji se rode normalno, to ne trebni komentarisati, nisu sposobni, nemaju fizičku, seksualnu sposobnost da žive u braku i odnosu. Ima onih koje su ljudi takvim učinili i takvi nikad u Božjem narodu nisu imali pristupa Božjem narodu. 23. glava 5. Mojsijeva. 5. Mojsijeva 23 i 1. stih kaže, ili 2. stih ovdje kaže ovako. Čujte. Kaže ovako, neka se u Gospodnju zajednicu ne prima onaj komu je stupčena mošnica ili odrezano udo. Interesantan prevod. Drugim rečima, ovako kaže, ono se kaže tekste, nijedan koji je u ime idolopoklonstva smrskao svoju muškost ne može da bude deo Božjeg naroda, zato što je kroz taj čin se poklonio jednom idolu, a Bog je u stvari stvorio muškarca da bude tako. Takve nikad Bog nije primao u svoju zajednicu, zato što je to što je urađeno, bilo urađeno iz idolopoklonstva. Međutim, Isus kaže, ima onih koji to učine radi carstva Božje. I sad ćemo pogledati, idemo dalje. Koga vi od Enuha znate u Bibliji? Znate ko je? Koga? Tako je, Etiopjan. Sad vidite, interesantna stvar. Ajmo, Dela apostolska 8.27, da vidimo šta je u stvari njegova osobina bila ovdje i onda ćemo ići dalje. Kaže ovako, Filip ustade i ode i na jedan put naiđe neki Etiopljanin, dvoranin ili Enuh, visoki dostojanstvenik Kandake etiopske kraljice
i naslednik cele njezine riznice. Ovde je jedini novozavetni Enuh opisan. I sad neko može kada pa dobro, morao to da uradi da bi bio naslednik riznice. Nije morao i o tome se radi. Da vidimo 3 službe koje su Enusi imali u Starom Zavetu i kad vidite šta su oni radili, onda ćemo razumeti da je takav tip vođe onaj koji Bog želi da ima među svojim narodom da bi nevestu doveli do njenog ženstva. Znači ovako, Enusi su bili ljudi koji su neophodno uradili onu fizičku operaciju, morali su uraditi zato što je prva oblast njihove službe bila da su radili u haremu. I sad normalno, ne treba ni diskutovati. Ako radiš u haremu, a nisi Enuh, bit će svega i svačega. Dobro? Meni je neko spomenuo matku njihovu, koja je isto uskopljena i mačor, stvari, kada ove počnu da vrište ženske matke u februar, on gleda televiziju. Tako da nije ga uopšte toj zainteresovan. Prva služba, iako ću to na kraju uzeti, je bila njihova služba u hramu i onda razumemo zbog čega su morali čak u haremu, pardon, i onda razumemo zbog čega su morali čak i fizički zahvataj da uradi. Međutim, ovaj ovde nije radio u haremu, već je radio u riznici kraljice. O čemu se onda tu radi? Mani. O novcu, o bogatstvu. No, ako je Enuh koji radi u haremu uskopljen da ne bi bio fizički astrahiran od žena, na koji način treba Enuh koji radi u riznici sa blagom da bude uskopljen? Molim? Znači treba da bude da bude uskopljen od blaga. Na koji način čekaj? Šta znači biti sada? Biti Enuh što se blaga tiče. Šta to znači? Molim? Jedan mu sekund. Na koji način? Molim? Sled. Ne. I sled može krasti. Čujte. Znači o čemu se radi? Biti Enuh i biti uškopljen da bi mogao u riznici raditi, znači biti oslobođen od požudne za novcem. Biti slobodan skroz na skroz od vlasti novca nad mojom dušom. Lele Niko, ha? Treća oblast, ići ćemo jednu oblast za drugom i pogledat ćemo tipove Enuha koji su pozitivni primjeri i pogledat ćemo antitipove, oni koji su negativni primjeri. Treća oblast je bila da su Enusi bili najbliži i najvažniji savetodavci kraljeva. Enusi su i to danas postoje. Za Clinton je ovo društvo koje se pojavljaju na televiziji, Bush i ostalo grmlje, da su oni toliko pametni bili da sve što kažu njihovo bilo. Čitaju govore koje im njihovi savetodavci pišu u blagu. I normalno da imaš savetodavci. I sad čujte, šta znači biti Enuh u oblasti kad si kraljev savetodavac? Na koji, čega moraš biti slobodan? Od časti. Enusi koji su bili savetodavci kralja su u stvari bili sami mozak iza svega što je kralj radio, a nikad se videli nisu. Zato što je sva čast kraljevski savetodavac. Ok. Je slika jasna? Koju vrstu vođa hoće Bog u svojoj crkvi za svoju nebu? Hoće vođe
koji su slobodni od častoljublja, hoće vođe koji su slobodni od toga da nevestu mogu iskoristiti za bogatstvo svoje. Znate neki koji su iskoristili nevestu za svoje bogatstvo? Na hiljade ih ima po celom svetu. I hoće one koji slikovito ne diraju nevestu pre nego je dovedu ženiku, već je dovedu čistu ženiku i pobrinu se da je niko drugi ne iskoristi, ne u seksualnom smislu normalno, već u smislu da se, izvinjavam se na grubom izrazu, da se nevesta ne bi kurvala, ako će se izraziti grubo, ili da ne bi bila neverna prema Isusu i da te vođe moraju da je vode samo Isusu i ničemu drugom i nikome drugom. To su te tri oblasti. Ajmo sad redom. Riznice prvo, ok? Riznice. Da vidimo jednog tipa kako jedan pozitivan primer, kako reaguje jedna takva osoba. Ja ću potrebati izraz čije je srce obrezano od pohlepe za novcem i za bogatstvom. Druga Carevima, 5. glava, 15. do 16. stiha, radi se o Namanu koji je šugav ili kako kaže gubu ima i dolazi proroku Elizeju i Elizej se moli za njega i ovaj ga Boga isceljuje, ne moli se stvari poslagu u Jordan i ovaj bude isceljen i dolazi Naman i kaže, vidi, znam da je Bog tvoj sada izraelski Bog i jedini pravi Bog, evo malo tebi poklona. Piše da je Naman poneo 70 kila zlata i negde oko 60-70 kila srebra sa 10 kamila i to je bio mali poklončić koga je on nameravao da da Elizeju proroku ako ga ovaj isceli. Bože moj, ko ne bi poverovao da ima dar isceljenja kad bi mu neko došao s takvim darom? Bilo bi ono u ime nekoga, može, saslužem, bilo bi ono, ajde, isceljena si, novcu kreći, zdrav žak. Ko ne bi, čujte šta radi srce koje je obrezano od srebroljublja i od zlatoljublja. To srce prvo može da razluči da Naman ima nameru da uradi to i zato i ne polaže ruke na njega. Već kaže ide u Jordan i potopi se, da Naman nikad ne bi pomislio da isceljenje koje se događa ima veze sa prorokom, nego da je jedini Bog koji to čini. I kad dolazi Naman sa zlatom i srebrom, nešto mu kaže Elize, evo 5. glava 15. stih i dalje, kaže, vrati se on Elize sa svojom pratnjom, uđe, stade pred njega i reče, evo sad znam da nema Boga na svoj zemlji osim Izrael, zato te molim, primi dar od svoga sluge. Ali on odgovori, tako mi živoga Gospoda komu služim ne prima. Elizej, pa nije ti rekao primi platu, rekao je primi dar. To nije ista stvar, mogu si primiti. Evo malo, brate. 70 kila, da popraviš zube malo. Da budeš zlatan posle. Nam Elize kaže, ne prima. I se čujte, Elize ima jednog učenika, proroka, koji se izučava za proroka. I zove se Šegrta, zove se proročki Šegrt. Zove se Gehazi. I čujte, 20. stih ista glava. Gehazi, momak Elizeja Božjega čoveka, pomisli, moj gospodar je poštedio Namana toga ramesa i nije primio ništa od ovoga što mu je ovaj ponudio. Tako mi živoga Gospoda. Pazite, čujte, zdrašite. Ovako tačno zvuče neobrezani u srcu. Sve radi u ime Gospodnje, a u stvari bi trebao da kaže, tako mi žive moje poklete. Ja ga pustiti neće, ali on kaže, ne kaže on, tako mi moje poklete za novce, nego on kaže, tako mi Gospoda. I onda izmišlja priču i kaže, evo došli nam neki novi proročki šegrti, treba im malo dela i moj gospodar je rekao
rekao da nam daš malo i nama normalno uzimaj koliko god hoćeš. I Gehazi uzima da kopala u svoj šator, najde ili gde zakup u svoju kuću. I dolazi nazad i Elize ga pita, sine proročki, gde ste bio? Ne. Elize kaže, vidio sam ti, znam šta si radio. I čujte šta kaže, čujte šta mu kaže. Kaže mu ovako, sad si primio srebro, 26 stih, pa možeš kupiti maslinike, vinograde, sitnu i krupovno blago, slugi i sluškinje, možeš se obogatiti na evanđelje. Ali, ćeš dobiti još nešto u slugu. Guba Naamanova prilepit će se za tebe i za tvoje potomstvo zauvek. I Gehazi se udali od njega deo od gube kao sneg. Pazite, ja dok ovo govorim, mene to pogleda. Seče me unutra. Zato što znam da niko od nas nije slobodan. Čujte me. Mi živimo u jednom svetu koji je toliko korumpiran da nema dana kad ne čitamo po novinama i na televiziji, ne čujemo nekog predsjednika, nekog vođu partije, nekog direktora da nije proneverio, da nije upotrebio novac za sebe. Ko od nas može ustati i reći, ja sam od toga slobodan? Da bi mogli, i ovo je sad ozbiljno, da bi mogli biti upotrebljeni od Boga, da njegovu nevestu privedemo njemu, Bog nas mora uškopiti, obrezati u srcu od pohlepe za bogatstvo. I znate šta znači u stvari biti obrezan? Ili biti uškopiti? Znači iščupati sa korenom da više ne može da raste. To znači. Ukloniti svaku mogućnost da uopšte reaguješ na nešto tako. Ljudi, ja kad bi video to tih 70 kila zlata, znate šta je Bileam uradio? Evo, to je antitip. Elize je tip, Gehazi je antitip. Imamo još par tipova. Imaš u Danijelovoj knjizi 5.17, kad Danijel, kad stoja ona slova na zidu i dolazi Belsazar i kaže, ko to može protumačiti, bit će treći čovek u mom kraljevstvu i daću mu bogatstvo i sve. I Danijel dolazi. I kaže, znaš šta kralju, ja ću ti pročitati sve šta Gospod kaže, tvoje zlato i bogatstvo daj nekom drugom. Meni to ne treba. To znači biti uškopljenik u ovoj oblasti. Kad ti ni na pamet ne padne da bi moglo ovde nešto da se učavi. Bileam je bio drugačiji, sećate se Bileam, 4. Mojsijevi 22. glava do 24. glave, kad dolazi onaj Balak, kralj neznabožanskog naroda, kaže Bileamu, dođe da mi prokuneš Izrael. I Bileam kaže, mi daš kuću punu zlata, ja to neću uraditi. Ja mogu reći samo ono što mi Gospod kaže. I onda kaže Bileam, a sad ćete do sutra da vidimo šta će mi Gospod reći. Znaš ono? Ništa, nikako zlata, a sad ćete, možda će se Gospod promenuti, znaš. Možda će Gospod reći, Bileam, na nas treba tebi malo kupiš nov kauči. I ne znam šta. I Bileam nije bio čisti ako je u početku hteo biti to, a koren mu nije bio iščupan. I zato ga Juda u svojoj poslanici opisuje kao lažnog proroka koji je prodao sebe za novac. To je antitip. Ok, riznice. Treba biti. U Jovanovom evanđelju, čujte, u Jovanu 12, evo zadnji primjer, novozavetni, da ne mislite da je samo u starom zavetu bilo takvi. Jovan 12. glava. Dolazi ona žena grešnica, kako su je zvali, mnogi tamo, i kaže, ono ulje, pomazuje Isusa u kosu i noge sa uljem,
I jedan od učenika kaže ovako, jedan od njegovih učenika, Juda Iskariotski, kaže: zašto se ova pomast nije prodala za 300 denara, te se dalo siromasima? Evo da lepo zvuči. Međutim, ne možeš ti prevariti Duha Sveta. I sad piše dalje zašto to rekao. Kaže, to ne reče što bi mu bilo stalo do siromaha, već jer beše lopov koji je držao kasu ili kesu i krao iz nje stavio u svoj džep. Ja sećam prije mnogo godina kad sam bio u jednoj drugoj zemlji, ne ovde, i stanovali smo u kući jedne familije i taj čovjek u toj familiji nikad u crkvu nije išao zadnjih ne znam koliko godina. Ja sam ga jednom pitao zašto ne ideš u crkvu. I onda on meni rekao kad je bio na jednoj kampanji jednog poznatog evangelizatora i on je skupljao dobrovoljni prilog, taj čovjek, i kad su došle dobrovoljni prilozi, ovaj propovednik mi rekao od $20 na gore meni ostalo računanje. Ja rekao, ako je što? Dođe koji crkvu Božju uča, onda ja više ne stavim na ovo. Ok, idemo da. To su negativni primjeri, ima pozitivni. Pozitivan je Elizej, pozitivan je Danijel, pozitivan je Isus isto, pozitivni su mnogi drugi. Jer tako, on je pozitivan u svakom slučaju. Idemo na drugu oblast, znači riznice. Druga oblast je slava. Ili ovo častoljublje, što je neko rekao. Izaja 42.8 i 48.11 Gospod kaže, ja svoju slavu ne delim nikad. Nikad. Normalno. Ajmo da vidimo tip i antitip. Ili pogledamo prvo antitipove, dobro? I u ovom slučaju ću dva spomenuti. Jedan je kralj Šaul. 1. Samuelova 14.35 piše ovako o Šaulu, da je tek posle mnogo godina svoje službe, 14.35, kaže, a Šaul podiže žrtvenik Gospodu, beše to prvi žrtvenik koji je podigao Gospodu. Čujte, podizati žrtvenik, sećate se Abraham i drugi, čim je Gospod nešto uradio za njih, oni su podigli žrtvenik. Time su rekli, Bože, tebi dajemo slavu i čast za ono što si uradio. Šaul je godinama već bio kralj ili koliko dugo ne i nije ni jedan žrtvenik podigao Bogu, već tek sada. I nakon jednog vremena u 15. poglavlju 10. do 12. stiha, već u početku svoje službe, ovako piše. U rano jutro, zato dođe reč gospodina Samuelu, 15. glava 10. do 12. Kajem se što sam Šaula postavio za kralja, okrenuo se od mene i nije izvršio mojih zapovesti. Samuel se ražalosti i svu noć je vapio Gospodu. U rano jutru krenu Samuel da potraži Šaula i javiše Samuelu ovako. Šaul je otišao u Karmel i gle podigao je onda sebi spomenik. Slava Bogu, a spomenik nama. I ovo nije bio spomenik neznanom junaku. Ovo je bio spomenik Šaulu. I on sebi gradi spomenik. Božji kralj izraelskog naroda, gradi sebi spomenik. Kako se gradi spomenik? Znate kako? Spomenici se grade tako što se na rad Duha Svetoga stavi ime naše firme. Drugi antitip je bio u drugoj letopisa, 31. glava, kralj Ezekijel. Čujte, ovo moramo pročitati, zato što? Zato zbog čega moramo pročitati? Zato što nijedan od ovih ljudi nije bio neki bandit. Ovo su bili ljudi koje je Bog upotrebio strahovito, a pošto im nije bila iščupana s korenom osobina u kojoj su bili slabi na kraju skali.
zastrašujuća stvar i nadam se da ćete otići odavde, ne plačeći, već radosni, ali nije lako ovo stvariti. Ezekija, 31. glava 2. letopisa, piše u 20. stihu ovakvi 21. Ezekija je uradio tako po svoj Judeji čineći što je dobro, pravo i verno pred Gospodom svojim Bogom. U svakom poslu koji je počeo za službu Božijeg doma, i u zakonu i u zapovesti, tražeći Boga, trudio se svim svojim srcem i uspevao. I sve radio ispravno za Gospoda Boga svog. 32. glava, 29. do 31. stiha. I piše ovako. Podigao je i gradu, imao je mnogo blaga, sitne stoke i goveda, jer mu je Bog dao vrlo veliko imanje. Isti je Ezekija započeo, začepio gornji izvor Gihonske vode i svrnuo je pravo na zapadnu stranu Davidova grada. Samo kad su došli, i sad dolazimo. Čujte, Ezekija je bio najveći reformator u istoriji izraelskog naroda. Piše da niko ni pre ni posle njega nije činio sve što je bilo po Božjoj volji ovako, kao što je on činio. I onda kaže, 31. Samo kad su došli poslanici babilonskih knezova, poslani k njemu da se propitaju za čudo, Boga je još iscelio, sa smrti ga je podigao, i smrti ga je podigao. Da mu 15 godina života, i to se pročulo, jer oni mrtvi bogovi egipatski i babilonski nisu mogli da iscele ljude, i odjednom Ezekija isceljen dolazi iz Babilona. I znate šta je Babilon? Babilon je simbol ovog sveta bezbožnih. I oni čuju da je Bog iscelio, njega dolaze da ga pitaju šta se dogodilo, i čujte šta piše. Došli su da se propitaju, došli su njemu da se propitaju za čudo koje se dogodilo u zemlji, i kad su oni došli, mala dan, ostavio ga je Bog da bi ga iskušao i da bi se doznalo sve što mu je bilo u srcu. Bože mi. Ko bi od nas, gledajući takvog vođu, ikad pomislio na nešto drugo nego samo hvala Bogu za njega. I Gospod kaže, ok, ajde da vidimo šta stvarno u njegovom srcu ima. Isaija 39. glava piše šta se dogodilo. Dolaze babilonski poslanici i hoće da čuju o čudu. Dobro, ko je čudo učinio? Ko je učinio čudo? Bog. I sad oni dolaze njemu i kažu, Ezekija, čuli smo za čudo. Šta, imaš da nam pokažeš nešto? Imam da vam pokažem, ajde ovam u moju palatu da vidite zlato, srebro, sve im je pokazao zlata i srebra. Ko da je babilonskim poslanicima do zlata i srebra, oni zato žive i imaju koliko hoćeš to. Ni jednu reč o Bogu nije rekao. I dolazi Isaija, nezgodni su ti proroci, ljudi, si na vrhu karijere, napravio ministri o kojoj celi svet govori, i odjednom se pojavi neki šmrljavi prorok. I dolazi Isaija i kaže, Ezekija, neki su ti bili u posjeti tu, ja? Da, bili došli kod mene. Naša ministri, raste služba, vidi je, gradovi, srebro, zlato. Kaže Izaja, šta su videli to, u vezi tog čuda, šta? Ma sve sam im pokazao, sve. Nije važno, kaže Izaja. Ma sve, ništa nije bilo što im nisam pokazao. Isaja kaže, čuj nešto, Gospodin. Ništa od svega toga neće ostati. Sve će ostati. Jer Božje ime nisi ni spomenuo. Posto si toliko velik da se ni Bog više ne vidi. Znate što kažete? Umesto da padne na kolena i kaže, Bože, oprosti, on kaže, dobra je poruka Izaja, važno da će biti dobro dok ja živim. Sve što će moj sin nastradati, to nije moja stvar. Braći se, čujte. Ja kad čujem mlade ljude da počnu da pričaju o ministri, a ne o Bogu, kad počnu da pričaju o propovedniku više nego Isusu, onda nešto nije u redu. I vođe imaju odgovornost.
Ja imam pred Bogom odgovornost, kad neko počne da me pravi u ikonu, da kaže me lagano, ovo nisam ja. I sad znate šta? Znate kako se može pomoći ljudima da ne obožavaju vođe? Ljudima se može pomoći da ne obožavaju vođe time što će vođe priznavati javno svoje slabosti. Što će biti prozirni i transparentni. Što će moći reći da i ja sam pre nekoliko godina mogu u krevet da padnem s jednom i samo me Božja milost sprečila da ne padnem tamo. A obično te krupne vođe kažu, znaš, prošle nedelje je bilo nekih problema, ali sredilo se. Da je Bog tako hteo, onda bi Bog napisao, ne bi napisao Davidu sve što je uradio, već bi napisao, moj sluga David ima malo problema, sredili se. Sve nam kažem, pre nekoliko godina me je panika bila uhvatila. Kad sam u jednoj crkvi javno priznao nekad moj najgori grijeh. I kad sam to uradio, samo mi pred oči došlo, Stojane, this is your end. I samo sam vidio sutra u novinama, na prvoj stranici, pastor, I prepao sam se, bio iskreno kažem. Ja sam pomislio ovako, šta je bolje? Da večernje novosti otkriju moj greh ili da ga ja otkrijem Bogu i drugom? Šta je bolje? Ako ga ja pokušam sakrivati i pustim da večernje novosti ga otkriju, onda će biti bar 50 puta gori nego u stvari jeste. Ezekija nije bio oslobođen častu ljude, već je ono sve za Boga radio u stvari isto toliko za sebe radio. Ja sećam kad sam bio pastor u Zagrebu i ja sam mislim da smo mi bili centar sveta, samo onom malom smrdljivom podrumu nas 50 i samo zato što smo ne znam šta, ja sam mislim da smo bili centar sveta. I sećam se, ja sam možda ovo ispričao, sećam se jedan stariji pastor došao iz jedne druge zemlje, kao, Stojane, šta radi Bog u zemlji ovdje? To rekao, znači šta, nema pojma šta tamo rade, ali ovdje se događa stvar. I on kaže, pa izgleda da se nigde više ne događa u Jugoslaviji osim ovdje kod vas. I ja ono iskreno, zaslepljen, pa i valjda je tako. I posle 3 meseca dolazi jedan drugi isto stranac. Kaže, dobro, kako, šta ima u Jugoslaviji? No, rekao, vidi ovdje stvari, ovo, a ovo drugo tamo nešto, Beograd, ovo druga mesta, ne, sitna riba. I on kaže isto reći, izgleda da Bog nigde ništa drugo ne radi osim ovdje kod nas. I kad je on otišao, mene kaže Duh Sveti, ej mali, jel ti razumeš o čemu se radi? Digo si nos da je višio od Ajfelove kule. Zaslepio si. I onda mi Gospod rekao, isto tako kako si mogao da budeš takav sa njima, možeš biti drugačiji s njima. Sedi, napiši pismo u bojici i priznaj da si bio ponosan i da ti je žao zbog toga. I tako sam uradio. Napisao pismo i rekao, izvinjavam se, oprostite mi, nisam vidio drugačije. Sav sam bio pun sebe i onoga šta je Bog s nama radio. Bogu slava, nama spomene. Znate, kad su Mahalia Jackson pitali jednom, kako ti možeš toliko aplauze dobijati, a da se ne uzvisiš? I toliko cveća ti daju, da se ne kuša to da pomisliš da si nešto. Ona kaže, zato što ja svaki buket koga primim, ja ga uzmem u ruku i ja ga Isusu dam. I ja kažem, ja isto tako radim. Ja ga uzmem u ruku i onda Isusu daje. Lepo je pomirisati. Ali isto jako opasno. Ima dobri primjeri, ovo su 2 antitipa, da pogledamo 2 tipa.
I pogledajte kako je pravi tip. Da spomenem samo jedan koji je prvi, Jovanovo 6.15 Isus. Kad su ga hteli kraljem učiniti, šta je uradio? Slomio. Pazite, Božji sin koji je jedini imao pravo na kralja da bude. Jedini imao pravo da bude kralj ovoga sveta. On neće da uzima sebi spomenik na zemlji, već je došao da proslavi Oca. I zato kažu u Jovanu 17. glavi, Oče, tebe sam proslavio tokom mog života na zemlji. Ne sebe, već tebe. Duh Sveti je najveći enuk pored Isusa. U 16. glavi Jovanovog evanđelja, u 14. stihu, tamo i dalje, kaže da Isus kaže, kad Duh Sveti, 14. i 15. stih, kad Duh Sveti dođe, on će koga proslaviti? Sebe? Ne. Proslavit će mene. Sin je Oca proslavio, Duh je proslavio Sina. Ako je trojstvo toliko slobodno od častoljublja, onda i mi trebamo više. I ja sam siguran da razumete da ja ne govorim kao gotov produkt o svemu ovome. I to, evo, sad me Duh Sveti posjetio, na primjer, ovo juče rekao, ovo iz priče. Pre jedno 10 godina, ne sjećam se tačno, jedan pastor, moj dobar prijatelj, došao kući kod nas i mi razgovaramo, evo kao Stojan, kako je? Putuješ puno? No da, putujem, čuj, sad sam izbukiran. On kaže, čujem u zadnje vreme da ide došao u Finsku i ja u Finsku mogu da idem koliko god hoću. Ja čujem sebe kako je ovo. Znaš ja, sad sam izbukiran. Finska, ne znam, svima predam. I ja sam on kaže, ne, buraz moj, sad se grizim sada, prostim, toliko sam pun sebe da ni ne vidim i ne znam šta govorim. Svećam se jednog drugog primjera. Kad smo nas trojica pastora koji radimo u crkvi zajedno, isto da čestitamo rođendan jednom bratu. I onda smo skupili malo neki love offering, ne znaš da mu damo, a jedna grupa druga je skupljala i ste pitali nas, naša kućna grupa, hoćete i ti i Sojila da bude tu i tako, ok, bit ću mi tu i onda napiši svoje ime tamo da. Ja kad sam da pišem svoje ime tamo, od jedan čujem glas koji kaže, nemoj napisati zato što tvoja dva brata saradnika ili pastori s kojima radiš njihova imena neće biti tu jer oni ne znaju za ovo i onda ćeš ispasti ti dupli davatelja, oni ne. I ja čujem to jasno, to što vama govorim, a nešto u meni kaže, piši, brave, neće, ajde šta neće oni tu staviti. I ja napisao i mi odlazimo njemu i dajemo mu karticu jednu od nas i dajemo mu ovu drugu. I ova kartica dolazi do žene, od ovog mog kolege s kojim radim. Ona kaže, ovo što ste vi ovdje, mi nismo. Znaš ono, ko Petar, ja sam da pobegnem iz kuće i da vrištim. I onda nisam htio da pokrenem čovjeku rođendan, već sam nekako sačekao dok nismo izašli iz kuće, kad smo izašli iz kuće, ja sam nekako čekao se. Prostite mi, zato što, znate šta je bilo? Bilo je to da sam još uvek imao potrebu da bude malo iznad njih. I tako sam je. I sledeće nedelje u crkvi sam propovedao i rekao crkvi to. Ne možeš ti to čupati time što ćeš ono gajiti tamo neke šljive, ne šljive već ove mušmure ili kako, šampinjone. Oni, znate da samo otrovne gljive raste u mraku. Sve pravo voće raste na svetu. Ajmo dalje. Ajmo dalje. Ti nije ovo lepo priznao. Ja više volim da stojimo ovdje kao ljudi. Jedno mi je rekao da brat, Stojana, tebe će obožavati zato što si tako slab, jer su oni svi bolji od tebe. Od svega može napraviti spomen, od svega. Samo što bi pao brzo ovaj spomen. Evo ga, još jedan tip, fantastičan je da vidite samo i posle ono sa hramom i završava. Pola 10, još naručiš je ovdje.
Druga Samuel, slušajte, ovo je konkretan primer kako se manifestuje Enuh osoba u konkretnoj situaciji. 2. Samuelova 12, 26. stih. Joab navali na Rabu, sinova Amonovi, i osvoji kraljevski grad. Joab je bio general Davidove vojske. I osvojio grad. Tada je on posla glasnika Davidu s porukom: ja sam navalio na Rabu i osvojio grad uz vodu. Sada ti saberi ostalu vojsku, opkoli grad i osvoji ga, da ne bih ja osvojio grad i dao mu svoje ime. U to vreme je bio običaj da je onaj koji je osvojio grad, onaj koji je bio osvojio Podgoricu 45 godina i nazvao Titov grad. I sad kad je njega zaborav osvojio, sad se opet zove Podgorica. Ok, to je bio običaj kraljeva. General kralja Davida je znao pravdu. I sam je posao uradio, i kad je sam posao uradio, pošalje posle 28 godina, nemojte misliti da je moj brat neki, mi smo prošli i Tito i Rešeto, žena i ja, ali u nekim momentima je interesantno, posle 28 godina, neka tačno zna ona šta ja mislim, ja znam šta ona mislim. Telepatija, a? Nije telepatija. Živiš zajedno, toliko tačno znaš. Moja deca znaju, kamo neće žena zna. Znači se jedan sin, on tražio, htio da dobije novac i sad prolazi pored prozora, ja sedim za radnim stolom i ja očkrinim prozorom kaže: ajde, ne, ušao je u sobu prvo, kod mene treba mu pare, kaže: aj čelo, znati sada ili ćeš znati kad prolazim pored prozora? Jer zna ja kad kažem ne u sobi, on ide pored prozora i ja otvorim prozor, evo si. Kamo me žena neće poznavati. Ok. U hramu su bili, u haremu su bili i sad još ono što sam juče spomenuo, ali za vas koji niste bili, zadnji par stihova i završavam se još 3 stiha i gotovo. Jovanovo evanđelje, 3. glava, 25. stih nas. Tako nastade raspravi. I radi vas koji juče niste bili, da kažem šta ovaj tekst znači. Ja sam uvijek mislim, kako rado sad ovaj, Jovan je Isusov prijatelj, Isus je zaručnik, i sad piše ovdje, kad Jovan čuo Isusov glas, on se veselio. Samo na Isus kaže: Jovana, ne radi se to, znate čemu se radi? Radi se tome da su svadbe jevrejskog naroda bile takve da je jedino zaručnikov prijatelj imao pravo ono da nosi nevestu preko praga malčene. I kad bi se svadba završila i kad je bračni par odlazio u tu sobu i gde će prvu bračnu noć provesti, jedini koji imao pravo da ide do sobe, niti se o njemu piše, niti se o njemu zna. Čujte, ovo su stvari koje ne pašu našoj ljudskoj prirodi. Mi bi opretno svega toga. I sad, ako je čovek evno, kakve koristi od takve službe od takvog života? Kakve koristi i kakve radosti od takvog života? Jovan, položaj evnuha u carstvu Božjem, 3 zadnja stiha. Prvi, Jovan 14:30. Isus kaže učenicima: ajdemo odavde, ne iz ovoga sveta se približava i dolazi, ali on protiv mene ne može ništa. Šta je ponudio Sotona Gospodu kad ga je kušao? Bogatstvo, slavu i moć. 3 oblasti o kojima govori. Isus kaže: evnuk pravo. I zato mu Sotona ništa nije mogao. Braćo, ja skoro ne suđujem reći, zato znam kakav sam čovjek. Nijedan od nas
ne može u službi biti i primiti pomadanje bez da bude kušan u ovoj tri oblasti. Nijedan. I ako nas Bog u ovim oblastima ne oslobodi iz korena, negdje ćemo se spotati. I hvala Bogu da ima rehabilitacije, inače ne znam šta da biti. Šta je druga odlika Evnuha? U drugoj Kraljevima, Carevima, 9. glava 32. stih, kad je Izabela harala svojim vračarstvima i sve po Izraelu, i kad je Jehu došao do one utvrde gde je Izabela bila, on kaže, piše u 9. glavi 32. stih, i Jehu pogleda gore i pita ko je sa mnom. 2 Evnuha stoje i on kaže, bacite dole, i on izgrabi Izabelu i bacite dole. Jedino Evnusi mogu u duhovnom ratovanju da preživu. Jedino Evnusi mogu protiv duha Izabele da se bori. Jer Izabela ide upravo na ove 3 oblasti. I sad na kraju. Šta će oni raditi?